kaže, samo ti prenesi poruku njenog oca da ona trgne glavom kao. Mm. Ali neće dobro poći kad se vrati kući. Sođeno je dobro. Kršten, čale mi kršten. Otac, svi smo. Isto su mi to rekli. Razumno. Ma i da nisu kršteni, i da ni ja nisam kršten. Ja, da. Čuo sam te, Mićo, samo to ne znam da si prvi. Samo nemoj da mi se dere. Kapiraš? Nemoj ti meni da se dereš, lepo ti se obraćam. Ja ti se lepo obraćam. Pazi.